Da, evo kao što vidite, sve je u znaku Pinkovog muzičkog festivala koji će biti održan 28. i 29. aprila. Još jedna od učesnica je sa nama danas u studiju. Dobar dan, želimo Maji Berović. Majo, dobrodošla. Dobar dan, Majo. Kad smo na početku emisije pomenuli da neko kasni, mislili smo na tebe. Na mene, pa ja sam sad vremena stojala u gužvi, ali evo dođoh konačno. Da, bitno da si tu sa nama. Bitno je da sam tu. Pa baš zato ćemo danas i govoriti o gužvama. Tako je, da, nakon muzičkog dela. A što se festivala tiče, pitao sam Dženana, pitaću i tebe. Jesi spremna? Ja sam spremna kao nikada do sada. Jako sam uzbuđena, mislim da je ovo zaista nešto što mi se u zadnje vreme, najljepše što mi se desilo u zadnje vreme. Fenomenalna pjesma, uz to fenomenal festival i ja mislim da sam ja onako totalno spremna. I kaže tvoja menjakinja, sve se nekako pogodilo, odnosno poklopilo. I dobra pesma i dobar festival u pravo vreme. Jeste. Ja moram ti reći da ja uopšte nisam imala u planu da učestvujem na bilo kom festivalu. Ovo je moje prvo učešće na nekom ovakvom događaju. Moj producent muzički Damir Handanović me je bukvalno nagovorio, pošto smo zaista imali fenomenalnu pjesmu. Ta pjesma je inače moj rođendanski poklon od Damira Handanovića i malo čas sam baš pričala, rekla sam da je to možda najbolji poklon. I najvredniji poklon koji si dobila do sad. Dobila do sad, naravno. Bilo je tu još lijepih poklona, ali ovo je zaista onako super stvar od njega. Dženane, kad je tebi rođendan, možda Damir i tebi pokloni neki? Hoćeš najiskrenije. Hoće isto biti alkohol ili... Je li jeste? Damir, u zadnje vreme ljudi, evo, apel kolegama, Damir poklanja pesmu. Šalim se. Meni je bio rođendan 10. aprila i baš sam se nešto tih dana čuo s Damirom i radimo mi nešto novo uveliko. Da, super. Pa poslednja pesma koju ste radili zajedno je Šta mi je. Ali nećemo to čuti kasnije, čućemo nešto najnovije. Jeste. Da. A Majo, htjela je koleginica da te prvo pohvali. Malo pre sam baš komentarisala dok se nismo uključili živo u program da su tvoji fanovi navikli da si ti uvek lepo stilizovano obučena, iznenadiš po neki put. Hoćeš li i na Pink festivalu iznenaditi stylingom? Pa moram ti priznati da hoću. Ja se zaista trudim onako da svaki put budem drugačija, ali mislim da Pink festival zaista zaslužuje nešto malo više od toga. Tako da ja i moja stilistkinja Vanja Pantin ćemo se baš onako potruditi. Upravo radimo na mom scenskom nastupu. Biće tu dobre koreografije. Će biti plesača? Biće tu svašta. Da. A kad si pomenula fanove, to nisu fanovi. To je armija fanova. Jeste. Pa, znaš šta, reći ću ti da sam... Koji na sve moguće načine lobiraju da Maja bude prva. Ja sam presrećna što ih imam. Zaista. Znala sam da ih imam, ali ovo sada je onako baš... Ne znam što bih rekla. Zaista sam presrećna što ih imam i hvala Bogu da ih imam. Ali ti važna ta podrška? Kako ne? Pa mislim, mi ovde postojimo zbog publike i publika je ono zbog čega mi uopšte i radimo to što radimo, tako da su oni najbitniji. I meni je uglavnom uvijek bila bitna publika, zaista. Nego, Dženane, hoćemo jedan alkohol. Da čujemo. Možemo. Ali da čujemo. Sledi Maj nastup sa festivala.